Srpska kuhinja sadrži široku lepezu prelepih salata. Ovo je srpska salata. Jedna od tih najlepših. Pola glavice luka narežimo na rebarca. Verovali ili ne, način sečenja povrća menja ukus salate. Narezana rebarca od luka sada posolimo i luk uvek utrljamo da pusti svoje sokove, daće salati lepši ukus, a želudac nas neće mučiti. Zatim uzmemo jedan svež krastavac kojih već ima na pijaci u izobilju. Birajte da peteljka od krastavca bude sveža. Ako je ona suva i krastavac je suv, a može biti i gorak. Lepo ga oljuštite. I zatim ćemo da ga narežemo na koluto. Uzmemo zatim jedan paradajz, ja sam kupila roze. Njega karakteriše to što unutra nema puno vode, a s polja nije jako tvrd, već bude blago mekan. U srpsku salatu ide jedna zelena paprika. Ja sam ovaj put odabrala ljutu, mada po pravilu ide slatka paprika jednostavno. Narežite je na kolutove. I stavite u čin. I paradajz narežite na kocke. Ništa nije teško. Ove salate su divne. Volela bih da se zadrže originalni recepti salata. Ima 1000 raznih modifikacija i ostalog, ali ja volim da se srpska salata, koja se zove srpska salata, ovako pravi. Jer ovo je njen originalan recept. Na nju ne ide sir, ne ide ništa. Samo ovde se pridržavajte uputstva. Sada povrće posolimo po želji. Nemojte preterivati. So vezuje vodu u organizmu. Sipajte suncokretovo ulje i sa 2 kašike blago izmešajte. Poenta je u tome da luk pusti svoj sok, ali da ostalo povrće ne pusti vodu. Salata je mnogo lepša kad povrće ostane ovako kompaktno. Odozgo posolite malo peršuna i uživajte. Prijatno i zdravi mi bili. Voli vas vaša kuhinja na raskršću.